Ćao, ja sam Jana i danas ću vas upoznati sa Visokom strukovnom školom ICEPS. Ovo je moja koleginica sa zdravstvene nege i ona najbolje zna u kojim zdravstvenim ustanovama imamo praksu. A moj kolega sa fizioterapije, kao i moj kolega sa radiologije, najbolje znaju koje nam pogodnosti ICEPS nudi. A ja sam strukovni laborant i radujem se što ćemo postati kolege. Za više informacija posetite sajt. Vidimo se.